Nije ni trebalo da ti kažem, sad mi tu glumiš ludilo. Jao, gluma! Osmane, ja sam potpuno zaboravila da nam dolaze naši drugarići iz dramskog studija Čudesno zrno. Bože, mili čute velikoga, kaki junak beše Kraljeviću Marku, kaki nema Natale koširom, ha? A je, ko su gladi, a brčine suče, konja šarce i buzdavan vuče, ha? A je, britkom sabljom kada jedno mane, beže Turci na sve četiri strane, aha. A je, a kad crna noćica pade, onda... Čut! Hoćeš da te čuje Vila Ravijojla? Pa da me prebije ko vola u kupusu! Tako u pesmi stoji. A kad crna noćica pade, noćica pade... Šarac! Da, ja sam Marko, pravi muškarac, po belom svetu nosi me šarac. Šarac! A sada otvorite svo četvoro oči, ja na dalek put moram poći. Šefe, ne kaže se oči, nego oči. Hoći posti pesnička sloboda, konju jedan. A sada pohitajmo na puta daleka, neće Laza da nas čeka. Pa nije nas zvao Laza, nego carica Milica. Pesnička sloboda. O, Marko, prijatelju stari, junače nad junacima. Zvali ste me, Svetla Kruno. Ja sam Kraljeviću, stvar je hitna, u velikoj smo nevolji. Turci. Ne svi, za sada samo jedan. Truje nam reke, uništava šume, zagađuje vazduh. Ko? Musa Kesedžija. Musa Kesedžija? Zašto misliš da ga zovu Kesedžija? Baca one plastične kese sa đubretom, gde god stigne. To priroda ne može da reciklira. Jesi li video na što nam liči carstvo? Za koju godinu? Od carstva napravit će deponiju. Ma ja bi sredio tog Musu, ali čeka mi Vila Ravijojla na ručku. Ako zakasnim ima blom da napravi. Marko, ti si nam poslednja nada. Uteha i spas. Lako ćemo mi sa Turcima. Pustit ćemo i jedno pola veka da se baškare ovde, pa ćemo da ih najurimo. Ali zatrovanu vodu i šum, to ne možemo da najurimo. To je naše. To je ovde. To smo mi. Ja bi sredio tog Musu, ali nisam ponao svoj buzdovan 12-perac. A šta ti je to? Pa to je 6-perac, on je upala slabiji. Marko, boj ne bije svjetlo oružje, nego boj bije srce junaka. A Marko, ti si junak nad junacima. Jesam, carice, ali Vidar mi zabranio nedelju dana da ustajem iz kreveta. Devojke, zamolite ga i vi. Molimo te. Nemoj da mešaš devojke ovo. Devojke ne znaju ko je Musa. Devojke, zamolite ga. Baš je hrabar ovaj Marko, sija kao sunce jarko. Joj! Dobro, pristajem. Njemu Vila klopu sprema, jači je od Supermena. Joj! Bravo, sjajni ste bili. Dođite. Bravo, dragi drugarići. Izvolite. Ko će od vas da nam kaže kako se zove uopšte ova predstava? Ova predstava se zove Marko Kraljević i Musavi Kesedžija. A o čemu se zapravo radi u ovoj predstavi? Ajde, Kraljeviću. U ovoj predstavi se radi o tome kako je Marko Kraljević dobio zadatak da porazi Musavu Kesedžiju, to jest da mu zabrani da zagađuje. Mnogo vam hvala što ste bili naši gosti, a sada bismo vas zamolili da nam pomognete da se teleportujemo u našu laboratoriju. Tako je, s obzirom da se danas Boki borio za svoje mesto među dinosaurusima, bilo bi dobro da oponašamo pećinske ljude sa nekim pokretima ili nekim govorima ili tako nešto. Može? Može. Zvukovima još bolje. Na moj znak 3-4 sad. Može? Ajde. 3-4 sad.